Evo nas opet u Samarkandu. Sutra se vraćamo kući, a do tada i dalje uživamo u ovom lepom gradu. Pijemo piće na lepim mestima, odmaramo tato meditira, a Sara bajki. A mama se setila još jednog mesta koje nismo obišli. Ove šarene zgrade su grobnice, iako su posećeno mesto. Kratko smo se zadržali i krenuli smo nazad u smeštaj. Svratili smo u ovaj restoran u kome je naslikan put svile. Bili smo na Kineskom zidu, sada u Samarkandu. A trebalo bi jednog dana i Veneciju da obiđemo. To bi bilo sve što se tiče ovog putovanja. Voli vas i ljubi porodica Ajdačić. Sutra letimo kući kao ove rakete. Do sad